Nije bilo lako futbolerima Radničkog ove nedelje posle lošeg rezultata u duelu sa Dunavom. Na sve to nadovezale su se i dve strašne tragedije u Beogradu i Mladenovcu, ali život ide dalje. Već sutra Beli igraju novu utakmicu. Najteže je ovih par dana bilo slušati ove vesti i ovu tragediju koja se desila uopšte kod nas, onako neshvatljivo, i svi smo pogođeni prvo time. I eto, ja u svoje lično ime i u ime kluba da izvinim saučešće svim stradalima. Nadam se da će ovo biti zadnje što se desilo ovakvih razmera kod nas. A što se tiče same utakmice i ovoga što nam sledi, znači imamo 6 kola do kraja, pričali smo, vratili smo se malo unazad, shvatili smo da smo sami krivi za ovo što nismo uspeli, nažalost, da osvojimo 3 boda. To nije ni malo lako pobeđivati u serijama i u kontinuitetu. Nadam se da ovo neće biti neki kraj naših ambicija, želja, jer momci i ja sigurno nećemo predati, igraćemo do kraja maksimalno, da probamo da osvojimo sve bodove koje možemo. Imajući u vidu trenutno stanje na tabeli, Radnički je apsolutni favorit u duelu protiv Timoka. To je do nas i što mislimo da možemo mi da pružimo na terenu, sigurno ćemo pružiti. I do sad su ovi momci posao radili maksimalno, nažalost, eto, nismo iskoristili neke prilike koje smo imali, uz sve izostanke koje imamo i kadrovske probleme. Isto će biti i ovu sledeću utakmicu, poštujemo protivnika kao i svakog, ali znamo svoje kvalitete, svoje vrednosti neke i sigurno ćemo ići da se nadigravamo i da probamo da zabeležimo pobedu u Zaječaru. Ni on susret u Beli neće biti kompletni. Izostaće Petrov, Adžibaba, Nemanja i Božidar Mančić. Bez obzira na to, Đorđe Colić i Petar Vinović u ime ekipe ističu da veruju u svoje kvalitete i u pobedu u Zaječaru, ali ni da trka za titulu sa Dubočicom još nije završena. Mi imamo pred nama 6 finala, tako da kažemo. Nama je svaka utakmica mnogo bitna. U Zaječaru idemo po 3 boda i nadamo se kiks Dubočice. Da se vratimo na toj prvoj poziciji, da ostvarimo naš cilj, a to je ulazak u prvu ligu. To ste da se ne bi bavili sportom, da ne verujete da je u sportu brdo onako negde fair play i poštenje na prvom mestu. Pa tako je. Imali smo od ovog kola sve u našim rukama, kiksnuli smo sad protiv Prahova, ali i atmosfera sad, podigli smo se ovih dana, ništa tu još nije gotovo, ima još da se igra do kraja. Pre svega moramo da zaboravimo prvo ovaj meč što pre, da nastavimo dalje i ekipi Timoka isto gori pod nogama, siguran sam da će oni da daju sve od sebe, da uzmu bar bod ili 3, ali ako mi budemo na našem nivou i uspostavimo našu igru, siguran sam da neće biti nikakvih problema. Verujete li još u tu borbu za prvo mesto, verujete li da možete? Naravno, verujemo. Sad je malo teže pošto nije sve do nas, ali čekamo taj kiks. Utakmica Timok Radnički igra se u Zaječaru sutra od 16:30.